Так, люди, какой-то паракод, да? Ono je zagradila. Žera, pošto su danas ljudi istakli 7-8 kotela, sad su se zaslužili odmoriti. E sad će oni, znači, krop je tu. To je to bilo. Nisam nas ima sami početak. Znači, ta gori ide ova, ide u kacu. Znači, para se stvara tu. I ide doli, tako ja teče. To je to. I sad kad se dobro ispeka rakije, odmah vruće rakije, kad se napiješ, ništa bolje od toga nema. I onda pa pečeš koliko je željka kila mesa. Kako se mesom da je peče? Deseta kila. Deseta kila. Eto. Znači, princip rada vrlo jednostavan. Znači, stavi se, znači, kad to ugrije, voda ide ovde u kacu, lije se, onda se para stvara, je tako malo? Onda ona teče dole. Eto, sve sam objasnio, pozdrav. Ne znam, kako ide? Para ovo da ide. I ovdje u ovoj hladnoj vodi se kondenzira. Sada je vruća voda, tako koliko menjaš vodu, ode do hladna voda. A je, dok ne hladna voda. I jel minjaš na vodu u kotlu? Pa normalno. Eto, dragi gledatelji, čovjek vam koliko objasnio nije bio tu kad sam počeo snimati. Pozdrav.